A u nastavku programa pričamo o Evropskoj nedelji mobilnosti koja je zvanično i počela juče i obeležava se u Vranju. S tim u vezi naš prvi gost ovoga jutra jeste Nikola Dimitrijević, član radne grupe i koja je zadužena za organizaciju obeležavanja Evropske nedelje mobilnosti. Dobro jutro, dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv, bolje. Hajmo da se osvrnemo, znači juče zvanično i otvoreni počela manifestacija. Tako je, da. Od 16. kreće, znači, Evropska nedelja mobilnosti, traje do 22. Mm-hmm. Juče smo zvanično otvorili tu manifestaciju, imali smo crtanje na kolovozu, gde je ulica bila zatvorena, koju smo već najavili od bivše Lenjinove do Ivana Milutinovića. Mm-hmm. Danas isto imamo manifestaciju na sportskom terenu iza gimnazije. Pravimo poligon za decu koji voze rolere, trotinete i bicikle i za najmlađe, naravno, imamo taj poligon pažljivko kako da bezbedno dođu od škole do kuće ili do nekog terena, kako se prelazi ulica, znači neka edukacija koju već isprovodimo. Sutra je sreda, nastavljamo sa istim unapred dogovorenim, znači, programom koji smo već imali, koji ste vi isto najavili. Dolazi Agencija za bezbednost saobraćaja, nalazi se na šetalištu, isto edukacija pešaka i biciklista. To će biti tema za sutra. Onda imamo četvrtak javni čas plesa, odnosno sportski dan, četvrtak i petak, promocija zdravog načina života. Takođe, isto da nagovestim, i ta će isto biti zatvorena opet ulica od Lenjinove do Ivana Milutinovića. Imamo subotu i nedelju. Nedelja da je svetski dan automobila, tad se ulica isto zatvara, kraj Stefana Prvovenčanog, odnosno od bivše Lenjinove do Ivana Milutinovića, malo u dužem vremenskom periodu, od 10 do 15 sati. Takođe, tada isto imamo manifestacije, imamo i Puzijadu, najslađu trku u gradu, i imamo pešačenje do Kazandjola, od Trga Republike do Kazandjola. Kako vam sada iz ovog ugla izgleda jučerašnji dan, kada pričamo o najmlađim sugrađanima? Da, baš ja sam prezadovoljan. Juče je baš bilo lepo da se sa najmlađima je uvek najslađe nekako da se radi, da se krene. Dobro smo bili organizovani. Vreme nas je poslužilo, s obzirom da je septembar. I danas je isto lepo vreme. Nadam se da će u ostalim danima koji nam slede isto da bude dobro vreme. Zadovoljan sam početkom. Početak obećava. Tu smo imali gosta Klaru koja je isto došla. Da vidi kako je to sve krenulo. Zadovoljna je i ona. To je isto bitno. U suštini, zadovoljni smo generalno i kako se sprovode ankete. To još jedan put mogu sad da... E, da, o tome smo pričali, da. To možemo sad malo da damo neki naglasak. Dobro. Molim sve sugrađane da izađu u susret, znači, te devojke koje rade anketu, to su sve učenice tehničke škole, nose prsluke. Znači, ne 5 minuta im treba za tu anketu. Da njihovim doprinosom pokušaju da, odnosno daju nama šta mi treba da uradimo za naše građane. Znači, šta da implementiramo. Znači, vama treba povratna informacija. Tako je. Kako bi znali koja ulica, šta je problem, gde je problem, kako bi mogli da taj problem rešimo. I da pojasnimo, znači, oni ne popunjavaju ništa, tako nego sam anketar ili anketarka popunjava odgovor, a oni samo daju odgovor. Tako je. Vrlo jednostavno. Mnogo je jednostavno, treba im možda 5 minuta za jednu anketu. Uglavnom su to pitanja kako se oni kreću do grada, odnosno do neke ustanove ili do prodavnice. Kojim vidom prevoza, da li do pešaka, da li koriste bicikl, da li do automobil, koliko puta izlaze dnevno. I to je to. Znači, u svakodnevnom životu. Tako je, da. U obavljanju normalnih životnih funkcija od svaki dan. A kakva je interakcija? Jeste imali prilike da pričate sa mališanima? Jel pitaju oni? Da, postavljaju pitanje. Jeste. Šta će sada se radi? Da li može ovako ulica da bude stalno zatvorena, da možemo da vozimo biciklu ili da možemo da se šetamo ili da igramo fudbal? To su nam isto rekli. Uglavnom su zadovoljni. Dobar je odaziv i oni su isto to. Drago mi je što su oni kao najmlađi shvatili isto poentu, tu zatvaranje ulica, odnosno više reklamiranje, odnosno generalno prezentovanje zdravog načina života na pešačenje ili bicikliranje. I da se vratimo na današnji dan, kod gimnazije. Da, poligonu. Kod gimnazije, tereni. To sad sprovodi Savet za bezbednost grada, bezbednost saobraćaja grada Vranja. Predsednica će biti tu koja će da otvori to, kako se zove. Da, predsednik skupštine Zorica Jović biće tamo. Zorica Jović, onaj predsednik saveta. Biće podeljene i kacige. Imamo poklone za mališane. Svi koji prođu taj poligon,
odnosno kako se kreću, onda će dobiti nagrade. Dosta sadržajno, pričali smo prošlog petka. Čini mi se da smo se vidjeli u petak. Da, u petak je bilo. Kad smo najavljivali i zatvaranje onih ulica od 20 sati do 1, partizanska. Iza ponoći. Da. Kako je to proteklo? To je proteklo super. Ja sam baš bio i petak i subotu sam bio baš tamo na terenu. Uglavnom naši sugrađani nisu imali osjećaj da je ulica zatvorena, da mogu da se kreću po kolovozu. Mm-hmm. Petak je bio malo čudan, subotu su već je bilo bolje. Nadam se da će sad ovog vikenda da bude i laganije. Nešto sam primetio. Tam uopšte nema buke. To je tako bilo mirno i prijatno i da se šeta, kafići su isto bili puni, ali uopšte nije bilo galame neke, zato što ne prolaze automobili, ne stvaraju buku i onda je bilo baš prijatno za šetnju i da se sedi, naravno, pošto još vreme dozvoljava da možemo da sedimo baš tamo u kafiću. Hvala puno na gostovanju. Hvala puno vama. Znam da žurite. Da. Mi ćemo da pratimo, kao što sam rekao i prošlog petka, svakodnevno događaj, pa mi će prilike da se ponovno vidimo. Naravno. U okviru ove nedelje. Tako je, tako. A i van toga. I van toga.